fa Bela Goluba. Velika u malim ulogama. Frajnd Bela Rahel, Marija Stojković, poznata kao Rahela Ferrari. Antologiju svojih uloga ispisala je na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Slušamo odlomak iz drame Jegor Buličov, Maksima Gorkog u režiji Mate Miloševića. Vasiliću, šta je? Šta ti je, Jegore? Šta ti je, Jegore? Jegore, Vasiliću. Šta je, gde je Melanija? Ona odletela. Obe ste se posvađali. O, gospodi Bože, o, gospodi, nikada mira, nikada mira. Jeli, možeš li ti dugo tu da sediš, a? Da, Jegore, jednu reč da kažem. Sa svim si prestao da razgovaraš sa mnom, kao da sam nekakav nameštaj. Šta je, šta me gledaš tako? Ajde, teraj, teraj, govori. Šta se tu dešava kod nas? Nekakav smak sveta. Tvoj zet gore otvorio krčmu od ujutru do u noć. Vrzmaju se neki ljudi, drže neke sednice. Juče su popili 7 butelja crnoga. A rakije koliko? Nastojnik Ismail žali se, policija ga saleče, sve pita ko nam dolazi, a oni tamo od ujutru do u noć. Sve o caru i ministrima. I svakoga dana krčma! Šta se oborio glavu? Lugu pokraj obale crvena raste kali i ej, kad sam bio mlad, što sam voleo da sedim u krčmi s muzikom. Zašto je Melanija dolazila? Da lažeš, Aksinja, ti ne možeš. Šta? Ti si glupa za te kad? Stvari. Kad sam ja to slagala? Gde? Ovde Melane je dolazila po dogovoru s tobom da govori o svome novcu. Kad? Kad sam se ja to s njome dogovarala? Šta je tebi? Jegore Vasiliću, šta ti je? Zabezi! Razgovarao Petar Slovenski, emisiju je najavila Bosiljka Boci ovako. Nežna i dobroćudna tetka Ebi duge večeri sipa arsenik svojim štićenicima, da ih spase od usamljenosti, kako kaže, te najveće nesreće čoveka. Ali šta čaknuta tetka Ebi ima zajedničko s razuzdanom Nušićevom udovicom Sarkom? Pa onda šta ta prevrtljiva Sarka ima srodno sa nesrećnom, jadnom i odbačenom Ksenijom Buličov od Gorkog? A tek u kakvoj je vezi ta senka od žene sa otmenim damama iz Šovog sveta? Ili kako da šarmantnu superiornost vojvotkinje Vajdlovog društva uporedimo sa agresivnom samouverenošću Gogoljeve provodadžike Fjokle? Iza svih tih povučenih i napaćenih žena, plemenitih majki i belosvetskih dama iz svetova Čehova, Goldonija, Čapeka, Ostrovskog, Turgenjeva, Gogolja, Šeridana, Okezija, Žirodua, Vajdla, Šekspira, Sterije, Molijera, Lorke, stoji Rahela Ferrari. Umetnica koja je od najmanjih uloga bila u stanju da napravi remek dela glumačke veštine. Prilikom predaje Dobri
veličinog prstena, najznačajnijeg glumačkog priznanja, dramski umetnik Predrag Niki Manojlović rekao je Raheli Ferrari, rekao je, imam ludu sreću da vam ovaj trofej predam ja u ime glumaca. Eto vidite, ja sam imao ludu sreću da sam svoj pozorišni život živeo pored Rahele Ferrari, jedne izuzetne umetnice na sceni i divne ličnosti u životu. Rahela, ja mislim da počnemo vaša sećanja od samog početka. Da li možda znate koji je trenutak bio presudan da, eto, vaš život posvetite pozorištu? Pa, ne znam kako da vam kažem. Meni se čini da ja sam, možda čak i kao beba bila glumica. To je meni nešto vrlo, vrlo moje i vrlo meni blisko i srodno. Ne umem da kažem kad je bio taj trenutak i šta je to bilo. Ne umem da kažem. Znam samo da sam vrlo živopisno laparala, pričala, bila zabavna, zanimljiva. Imala sam ja svoj teatar. To već sam znala da je to pozorište. To je bilo tako oko jednog plota, jedno mali travnjak. Tako, tu su bili moji mravi sa kojima sam ja pričala, razgovarala, režirala im, šta pićem jednim upravljala, kamo da idu, gde da pođu, kako da se sukobe, kako da izbegnu sukobe i tako. I tu sam ja vrlo lepo ovako svoj slobodno vreme divno se zabavljala i eto tako. Pa onda kad je bilo gotova škola i ta srednja škola, onda tako svakog pitao profesorka šta će da nastavi. Onda neka kaže, ja ću biti nastavnica, ona će da bude lekar, ona će da bude tako i ova će da ide u preparandiju, tako se to zvala viša ta devojačka. Mislim, uopšte ta škola. Ja sam rekla da ću da budem glumica. Na to su se moje drugarice skandalizovali, jer to je za njih bilo nešto vrlo onako šokantno. Međutim, a nastavnica? Ona je to vrlo lepo prihvatila i kaže, imaš pravo, budi glumica, jer biti dobra glumica, to je lepo kao nastavnik za katedrom. To je isto to. Na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Nušićevoj ožalošćenoj porodici ulogu Sarke tumačila je Rahela Ferrari. Sramota! I advokat lepo sve popisao, zapečatio i ovu kuću predao na čuvanje tetki. A kome je ona, bogati tetka? Ovoj devojci što nas je sad poslužila, njoj je tetka. Pa dobro, to je tetka. A ova devojka mene, pravo da vam kažem, više buni ova devojka. I mene. Tebe, prijatelj Mičo, drugo buni, a mene drugo. Nego kaži ti meni, prijatelj, ja ga to neko znaš. Kako mu dođe ova devojka? Šta znam ja? Znam, odrasla kod tetke. Uči školu, kanda filozofiju ili tako nešto. Eto, bratio, to je sve što znam. Dobro. Ako još uči školu, dobro. Nego da nije ona već nešto svršila školu. Čini mi se, prija Sarka, ti na ružno navijaš. Pa šta, ako ćemo baš istino da govorimo, pokojnik je baš i voleo malo. Ajde, de, pomozite mi. Voleo da vrdne. To. Voleo je. Bog da mu dušu prosti. To jeste, to mu se mora priznati. To samo znači da je bio savremen čovek. I ako hoćete pravo da vam kaže, meni ova devojka, kad je čovjek onako malo bolje zagleda, pomalo mi liči na pokojnog matu. Čekajte, nemojte dva put da kažete. Nego, je li Agatone? Zar ti nisi mogao nekako vešto da ispipaš kakva je to tetka? Da. Ne znam, nisam dovoljno pametan. Razumem, našla se tu dok je bolovao. Negovala ga, dobro, umro, dobro i to. Našla se tu, pa lepo isplati je, kaže joj hvala, pa s Bogom. Primio advokat imanje kao starlac, to razumem. Ali otkud sad taj advokat da ga
tetki poveri na čuvanje. I to sve ovako otvoreno. I još kad biste vi znali čega sve tu nemam. Sve su sobe, pretpune skupocene stvari, sve čisto, sretno. I sve to da čuva nekakva tetka. Baš sramota, što kažu, familija smo, a ne znamo ni čega ima ni... More, što ne znamo čega ima ni pojada, nego ne znamo čak ni kako izgleda kuća. Eto sad da mene neko da zapita. Ti si Sarka, je da blizak rod pokojno me mati, jesam. Znaš li ti Sarka kako mu izgleda kuća? Ne znam. Koliko soba ima, ne znam. Kako su nameštene, ne znam. Pa ja mislim, niko nam ne brani da obiđemo i da razgledamo. Možemo, ali... Što je? Pod jednim uslovom. Da pođemo svi zajedno i da se niko ne odvaja i zavlači po sobama, nego svi zajedno. Da li se sećate svog prvog izlaženja pred publikom? Kad ste prvi put izišli pred auditori? Ja mislim da je to zvalo se Nalif Pero. Ne znam više ni šta, ni kako. Samo znam to komad. Da sam... Da, Nalif Pero. Ne znam ni od koga je ni šta, ali znam da sam imala izvanrednu dikciju. Sve je zvonilo tako lepo kao zvončići. I ja sam bila vrlo zadovoljna. Mislim da je bilo dobro. Posle su me i pohvalili. Rekli su da je dobro, da imam dobru dikciju. Rahela, pričajte nam malo o svojim prvim pravim onim glumačkim koracima. Ako se ne varam, je to bilo 1930. godine u Novom Sadu. Nešto je za vas, za vaše početke, ako se dobro sećam, ako sam dobro zapamtio, bila vezana opereta. Da, ta opereta. To je bilo staro jedno Dunđerskovo pozorište. To je pravo, malo, divan teatr, kao da sam u Burg teatru, tako sa malim ovim ložama i tako sve u crvenom baršunu. Mnogo je lepo bilo. I tu su prvenstveno operete igrane. Tu sam ja, da bome, samo sa scene. Tu sam Dejana Dubajića upoznala, pa onda Matildu Kralj, pa... Evka Mikulić. Evka Mikulić. Pa to su bile velike primadone. I oni su igrali raznovrstan repertoar. Uvek je bilo prepuno. Tu se igrala Lepa Jelena, pa onda Madame Pompadour, pa Jesenji manever. Krančević je bio tu glavni doajen. Glavni, on je pevao božanstveno, a mi tako dečurlije i tako mi se raspadali od milja. Jeste učestvovali u operetu? To je bila moja prva, da. Prvi moj nastup, igrala sam u Tri devojčice, jedna od tih tri devojčica. Nisam volela. Zašto? Pa ne volim ja te tako slatke, medene, te devojčurke, te devojčice, pa onda ljubavnice, tako nikad to nisam volela. Ali moram, oprostite da napravim malu upadicu, sjajno ste ih igrali kasnije kad ste bili već zrela glumica. Jele? Da, ja se sećam nekih vaših ljubavnica. Zaboravili ste. Pa recimo, u Molijerovom građaninu Plemiću bili ste raskošna ona grofica ljubavnica. Sećate se? Igrali smo zajedno, ja se dobro sećam. Bravo, ali vam vera čestitam. Recite, Rahela, vi ste otputovali u Peštu. Budimpešta je u to vreme kad ste vi boravili tamo bila pravi evropski pozorišni centar. Jeste. 24 pozorišta, ja imam te podatke, 80 bioskopa. Koje to godine bilo? Mislim da je bilo 36. ili 37. Naše poslanstvo je mene preporučilo u Nemzeti Sinhas. To je bilo tako kao jedna tvrđava. Tamo niko živ nije mogao da uđe. Ja ne znam kako su oni to... Kakvo je to, recimo,
kakva je to škola bila da se ne može da se prisustvuje probama. Ja mislim da nije se smelo prisustvovati probama jer oni su strašno psovali. Tamo sam prvi put u životu čula da to efikasno, jednostavno ima da ga ošamuti, odmah razume sve. Recite, da li je taj boravak u Budimpešti imao nekakvog uticaja na vas? Pa mogu da kažem da je imao. Možda je on jedini i zbilja na mene takav jedan pozitivan uticaj imao. Sjećate se šta je to bilo? Da li taj visoki profesionalizam, sigurno, da li organizovanost? Sigurno, i onda su bili tako super savremeni, tako su ti njihove dosetke, tako su to bili prekrasni, divni, veliki glumci. A koja je to disciplina bila? Ja tamo malo se nisam one svjestila, oni valjda 125 puta jednu te istu stvar ponavljali. Do tančina to mora da bude tako sve perfektno. U emisiji Kod dva bela goluba slušamo sećanja Rahele Ferrari, pozorišne, filmske i televizijske glumice. Thank you.
Rahela, u Novosadsko pozorište pred rat dolazili su mnogi poznati i glumci i reditelji. Da li su neke ličnosti imale uticaja na vas? Pa mogu da kažem da je Gavela. Gavela je na mene veoma, veoma ostavio jedan veoma veliki, veliki uticaj, doživljaj ovako kako sam ga ja doživjela. On je režirao kod nas Hamleta i da, on je tako želeo da to bude tako perfektno. On je nas terao do ujutru, do pola pet, ja se sećam da niko nije trepnuo. Gladni, žedni, ima tamo da budemo i da to obavimo i sutra da nanovo iz početka. On je zbilja jedan veliki, je kao jedan Reinhardt, eto tako ja. Rahela, vi često u razgovoru spominjete Olgu Ilić. Da. Nažalost se malo zna o toj ličnosti Olga Ilić. Recite nam. Da, želim svaki put kad mi se ukaže prilika, želim svaki put da je spominjem. Mogu da kažem, ona, Olga Ilić, i čika Laza Lazarević, jedan sičušan mali, toliko je bio minimalan, nizak, mršav, sa velikim ogromnim srcem. Kad je on zaplakao i zaridao, ja sam se tresla u publici i pitam se šta sada to njemu znači. Kako on to može tako, kao da se o njemu radi, kao, ali on je to tako jednostavno radio, jer to je njegovo drugo. Ja, bilo, on se tako ispovedao. I to. A Olga Ilić također je imala tu ogromnu istinu, to je čudo jedno. Samo sam još jedan put tako nešto veliko videla, kada jedna stara žena, starija žena, kad se zarida, ali onako punim srcem, to sam videla u plemenu Ik, ne znam kako se zvala ta glumica, kad se zaridela, rekla sam, vidiš, eto, to je isto tako kao Olga Ilić, što nam je umela da nam predstavi. Rahela, vi ste iz Novosadskog pozorišta, Vojvođansko narodno pozorište, dobili poziv za umetničko pozorište pred rat. Ja bih iskoristio priliku da ispričam da sam ja Rahelu prvi put video u oči rata, ispred paviljona Cvijeta Zuzorić na Malom Kalemegdanu. Tu su se inače održavale probe tog umetničkog pozorišta, a mi smo gimnazijalci dolazili da vidimo privatno van scene popularne i tada velike glumce, pa se sećam, pojavila se jedna neobična ličnost. Ličnost izuzetne lepote, elegantna, ekstravagantna, sa šeširom na čijem temenu je bila, sad se ne sjećam, da li šapa, tigra ili leoparda. Mi smo se raspitivali ko je to i rekli su nam, to je jedna nova glumica došla iz Pešte. Zove se Rahela Ferrari. Eto, posle rata u Vojvođanskom narodnom pozorištu, a onda u Jugoslovenskom dramskom u Beogradu, ja sam imao sreću da sa tom Rahelom Ferrari budem i partner na sceni, a i prijatelj van scene. U Pigmalionu Bernarda Shawa tumačila je lik gospođe Higgins. Gospodin Henry je dole, gospođo, s pukovnikom Pickeringom. Recite im neka dođu gore. Telefoniraju. Pa šta? Gospodin Henry u razdraženom stanju. Više bi me iznenadili da ste rekli da gospodin Henry nije u razdraženom stanju. Recite im neka dođu gore. Molim, gospođo. Recite gospođici Doolittle da su ovde gospodin Henry i pukovnik Pickering. Molim, gospođo. Mama! Mama! Nagrabusili smo Đevojski. Da, mili, dobro jutro. Dobro jutro. Šta se desilo? Eliza uhvatila maglu. Pa mora biti da ste preplašili. Koja šta, sinoć je ostala kao i obično da pogasi svetla i umjesto da ode u postelju, presukla se i nestala bez Bogom oste. Šta sada da radi? Pa moraš da se pomiri s tim da nje više nema. Ali kako? Devojka ima potpuno pravo da ode ako joj se tako sviđa. Ali mama, ja u kući ništa ne mogu da nađem. Ja ne pamtim zakazane ugovore. Dobro jutro, gospođo Higgins. Šta je Henry rekao? Šta kaže onaj magarac inspektor? Niste valjda uzbudili policiju zbog Elize? Pa naravno, zašto je inače policija? Policijski inspektor je pravio teškoće. Ja čak mislim da nas je sumničio zbog neprikladnih namera. Naravno da vas je sumničio. Kakvo pravo imate vi da prijavljujete policiji devojčino ime kao da je ona neki lopov ili izgubljeni kišobran? Ali mama, mi moramo da je nađemo. Gospođo Higgins, pa šta smo mogli da uradimo? Mi smo mogli da je ostavimo dvojica, da ode tek tako. Nemate pameti, nikoliko dva deteta. Gospodine Harry, neki gospodin želi da razgovara sa vama. Ko je, šta, ne mogu sad nikoga da primim. Da, a ko je to? Neki gospodin Doolittle. Đubretar.
A ne, gospodine, jedan džentlmen. Dovedite ga odmah ovamo. Molim, gospodine. Pik, to je sigurno neki rođak kod koga se ona sklonila. Vi poznate neko... nekoga iz njene porodice? Ne, neko ne, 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 samo njenog oca, onoga o kome smo vam već pričali. Gospodin Alfred G. Doolittle. Gledajte, gledajte. Ovo ste vi od mene napravili. Ja napravim, šta? Ovo. Pogledajte samo ovaj šešir tamo, negde gore. Onda odelo ovde negde dole. Je li vam to Eliza kupila odelo? Eliza, slabo. Zašto bi ona meni kupovala odelo? Dobro jutro, gospodine Doolittle. Pardoniše mi se, madam, izvinite, molim vas. Već mi je puna kapa znata svega ovoga što me snašlo, pa ne umem više ni da mislim. Šta vas je to dođavola snašlo? Ne bi ja mario da me samo od sebe snašlo. Živo čovjeka može svašta da stađe, ali ovo je nešto što ste vi meni skrojili. Ja? Vi lično, Harry Higginse. Kažete bolje, jeste li vi pronašli Elizu? To je sada glavno. Zar ste izgubili? Da. Ej, baš vas služi sreća, nema šta. Ne, ne, nisam je ja pronašao. Ali ona će mene brzo pronaći posle svega ovoga što ste mi meni napravili. Pa šta vam je to za Boga napravio, moj sin, gospodine? Razorio mi sreću, gospođo. Ali vi ste primili novac za tu devojku. Ne možete sada da uzmete i nju. Henry, ne govori gluposti. Ako baš hoćeš da znaš gde je Eliza, ona je gore. Gore? E, onda ću i ja vrlo brzo Henry, dovesti Henry, gore. Henry, Henry, sedi. Dobro, sedi. Dobro, ali ipak mislim da si to mogla da nam kažeš, bar prije jedno pola sata. Gospođo Higgins. Ljuti li se ona mnogo? Pa ja mislim da se ona više neće vratiti u ulicu Wimpole. Tim pre što je sada gospodin Doolittle u mogućnosti da je pruži život jedne otmene dame u kojoj si je ti gurno. Ako mi obećaš da ćeš se ponašati kako treba, ja ću je pozvati. Ako ne, kući. I onako si mi već oduzeo dovoljno vremena. Pa dobro, pa gde je ta cura? Treba li mi ovde da drežnimo ceo bogovetni dan? Kako ste, profesore Higginse? Nije vam dobro? O, da. Zaboravila sam da vi nikad niste bolesni. O, pukovnik Pickering, kako ste? Jutro si sasvim sveže, zar ne? Slušajte vi, ne usuđujte se da predavnom izvodite te trikove. Ja sam vas tome naučio, ja. To kod mene ne pali, znate? Pa, a sad, ustanite i hajdemo kući! Zaista lepo rečeno, mislim da ni jedna žena ne bi mogla da odoli takvom pozivu. Ne, ostavite nju, neka ona odgovori, mama, neka ona odgovori. Ja sam ju stvorio. Stvorio sam je od izgaženog lista kupusa u Covent Gardenu. A sada ona predavnom izigrava damu, mama. Ona sada predavnom... Znam, mili, ali ti ćeš sesti. Ali, mama, ona sedi, sada... sedi. Thank you.
možda neka priča koju niste stigli, niste uspjeli da ispričate? Pa ja bi recimo ispričala ovo. Kad je Livanov bio ovdje u Beogradu da odigra revanš predstavu Jegora, ja sam igrala Kseniju, a taj isti Livanov mi je Bog zna kako čestitao u Rusiji ispred svih kad su špalir držali. Ja nisam ni znala da je to, da oni to od mene čekaju i prosto sam morala jedno malo predavanje da im održim. E, tako u Beograd je on došao da odigra Livanova i ja sam njemu potpuno jednu drugu Kseniju koja nikakve veze nema sa onom mojom ranijom Ksenijom koju sam sa Živanovićem. Ja sam samo želela da mu dam šlagvorte, razumne, jednostavne, efikasne, da on može čovjek da radi. Ja tu nikako nisam mogla moje umeće tu da stavim u pogon. A Selenić, dobro pamtim, lepo me onako izgrdio, iskrpio, nije razumeo šta sam ja želela da tom velikom, ogromnom Livanovu, da mu se ne trpam u njegove kreacije, da ostavim čoveka da on lepo radi svoj posao. Međutim, on je jedan veliki pasus potrošio na mene da kaže kako to nije fair od mene, da sam ja sad tu neku drugu Kseniju i tako. I to mi je ostalo, ja mislim da ću ja to pamtiti dok sam živa. Mislim kako nije razumeo, kako je moguće da ne razume šta sam ja želela s time. Rahela, možda je potrebno samo dati jedno malo objašnjenje u nizu izvanrednih kreacija koje Rahela Ferrari dala na sceni Jugoslavenskog dramskog pozorišta. Sigurno da je biser njenih uloga Ksenija Buličov u predstavi Jegor Buličov. Sa tom predstavom Jugoslavensko dramsko je pravi trijumf doživjelo u Leningradu i sećam se da je preko 30 puta zavesa dizana gore i dole. I Milivoje Živanović, koji igrao Jegora Buličova, gostovao je u sovjetskoj predstavi, a onda je Livanov, sovjetski Jegor Buličov, došao u Beograd da tog istog Jegora odigra, naravno, na ruskom jeziku. Sećajući se te vaše Ksenije, ja bih zamolio Bosiljku Boci da pročita jedan odlomak iz napisa o toj vašoj ulozi, Mihizov napisi u pitanju. Ksenija, Aksinja Buličov, Rahele Ferrari, postaje jedna od najvažnijih i najatraktivnijih uloga drame. Ona boji, siti, kolorit, dopunjuje. Cela teška, zagušljiva atmosfera te trgovačke kuće koju će za koji trenutak progutati vrtlog revolucije, njoj duguje svoju potvrdu u komadu. Sitno zveckanje njenih ključeva dominira scenom. Ona postaje stvaralački saradnik na građenju ostalih likova. Ona svakoga meri sumnjičavo, ali posebno drugačije Jegora, od koga strahuje, Zvoncova, koga se pribojava, Šure, koju mrzi, Ljatina, koga prezire. Osobine Ksenije, Aksinje Buličov, onakve kakvih je kreirala Rahela Ferrari, njena tvrda, netransponovana ironija ograničene žene i njeno hronično zimogrožljivo gunđanje, njena nevešta trapavost i sitan koristoljubiv kukavičluk bacaju svoju senku i dodaju poneku novu crtu liku svakog partnera na koga se usmeri.
Aleksandra, došla ti je Tonja s bratom i onaj. Neka pričekaju. Idi. Hoću s ocem da razgovaram. A hoću li ja? Ne govorite mnogo. Uči me, uči me. Jegore Vasiliću, došla je Zobunova i Melanija je kod nas. Melanija? Zašto? Desila je se nesreća. Vojni begunci napali na manastir. Zaklali kravu, ukrali dve sekire. A šum sveža njužadi. Evo što se radi. A donat na šumar okupljerđe ljude tamo gore u baraci na seći šume. Vidi se, ako je neki čovjek meni prijatan, on onda ovdje nikome nije prijatan. Treba da se pomiriš s njom. S Melanijom, zašto? Pa kako? Pa kako? Jegore Vasiliću, pa tvoje zdravlje. Da, jao, dobro, daj, pomirit ću se i reći ću je i ostavi nam dolgija naš ja. Ajde, budi ljubazni, gospode Bože, nikada mira. I ostavi nam dolgija naš ja, jako... Puh, svuda laž.
Mi smo uglavnom, Rahela, u razgovoru dotakli na one najvažnije periode vašeg života. Ne kažem namerno glumačkog života, jer vaš život je bila pozornica i gluma. Najteži period vašeg života, neću pogrešiti ako kažem, je ono razdoblje okupacije. Sigurno. Možda nije. Jeste, sigurno. Sigurno, dobro ste rekli. I nešto ću vam reći vis-a-vi toga. U nizu ilegalnog skrivanja, tako reći, u rupe stavljanja. Žurim prema mom azilu, brzo da stigne, već je 7 sati policijski čas. Moram da žurim, da jurim, da stignem. Kad ono ispreči se ulica ispred mene, a onaj Nemac, onaj sa kiflom, on špacira. Ja stanem. Šta ću sad? Ja nemam legitimacije, nemam ništa. Kako? Ukipim se, stanem, kad neko meni iza leđa. Ovamo. I ja lagano, ovako živa nisam, u kapiju unutra. Kad pogledam, ovoga nigde nema. Glavno, ja sam se spasila. Bila sam kao u jednom ludom snu. Samo napred. Eto, to je zbilja bio jedan težak trenutak. Slušamo odlomak iz radio drame Upotreba čoveka Aleksandra Tišme. Šta to radiš, kćeri? Sunčam se, bako. Ne pristaj izlagati se pred glojima. A ja volim sunce. Ne pristaj se, kćeri, ne pristaj. Tako je toplo. Sve se izvrnulo. Šemaj, sroj. Zlo je, to je krv goja u tebi. Veliko zlo. Čega ima zlog u suncu, bako? Oj, veliko zlo. Evo ti ovo čebe i pokri se, nesretnice. Ali, bako, ja volim sunce. Pokri se, sramota je. Molim te, bako, ostavi me na miru. Joj, oh, teško meni. Zar ti nije stid? Nije. Oj, šemaj su. Oj, zlo je. Veliko zlo. U monografiji o slavnoj glumici Rahela Ferrari najbolje je objasnila umetnost svoje glume. Meni lično nikada nije bilo važno da li je uloga koju imam glavna ili nije. Za mene uvek bila glavna. Znala sam, svaka uloga može u određenom trenutku da postane noseća ako glumac osjeća šta tačno ima u rukama i šta sve može da napravi.
Prolazila je kroz život i pozorište, sejući anegdote svuda oko sebe, nenamerno, već prirodom svoga neponovljivog postojanja. Rahela je bila glumica u svakom trenutku svoga života, a da tu glumu nije glumila. Bila je prirodna pojava našeg grada. Završena je emisija Kod dva bela goluba, koju su pripremili i ostvarili Milja Milosavljević-Matijević, Radmila Dujaković, Milena Borčanin, Blažo Raičević, Ognjen Škrbović i Dejan Čavić.
Thank you.